Profesorka, sad može da se radi bolje nego ranije, ili tako? Naravno, mnogo bolje, mnogo su bolje uslovi za rad i naravno deci je zanimljivije i prijatnije ovde u školi. Naravno, deca nisu pomenula, imamo i interaktivnu tablu na kojoj možemo da prezentujemo interaktivne sadržaje, tako da je učenje, da kažemo, mnogo savremenije sada i prilagođenije deci novim generacijama. Svaka čast, direktor je rekao, sad sam bio kod njega, da je ovo najmodernija škola. Pa meni se čini da da, pošto ja radim u različitim školama, radim i u centralnoj školi, radim i ovde, radim i u drugim selima, znači ovakve uslove za rad nema. Da možemo da vidimo malo. Imam pristup internetu im u svakom trenutku kad poželim, ja mogu nešto sa interneta da im prezentujem na tablu.